Guro Krempig ima tek 18 godina, a već je naveliko poznata u Norveškoj, zemlji koja je luda za prirodom. Prošlog leta je kroz Laponiju sama prošla više stotina kilometara. Kesija Arctander je od vrtića njena najbolja prijateljica. Ovog vikenda dve devojke love i pecaju. I spavaće u šatoru, na 21 stepen ispod nule. Mislim da se nikada ne može biti imun na hladnoću, ali moguće je priviknuti se na malo smrzavanja. Ako ste ovde odrasli, zimu verovatno podnosite bolje nego da ste recimo odrasli na Gran Canariji. I Gran Canaria. Predveče Guro dovodi Kesiju u jednu mirnu dolinu. Pse su ostavili pored šatora. Prilikom ranijih poseta, Guro je ovde otkrila tragove malog severnog tetreba. I danas pronalaze sveže tragove u snegu. Devojke odlučuju da naprave zamku za pticu. U sneg stavljaju dve mlade grane, jer ona voli sveže pupoljke. Samo u sredini postoji prolaz. Tu se nalazi tanka omča. Nazad kod logorske vatre, na klasični norveški obrok u divljini. Pečeni hleb sa puterom. Ovde tema nisu tetrebi i zamke, već dečaci, škola, strah u šumi, noću. Važno je imati nekoga u koga možete sasvim da se pouzdate. Drugačije bih se osjećala da sam sama ovde. Sledećeg jutra, pre doručka, Guro i Kesija se zagrevaju uz pesmu poznatu u čitavoj Norveškoj. Johnny iz fabrike Dugmadi. Hej! Jag heter Johnny! Jag är på min vardag. Hej! Johnny! Har du travert? Neki od njihovih prijatelja, nakon mature, planiraju da odu na jug, u Oslo, ili čak u inostranstvo. Ne mogu da zamislim život u velikom gradu. Mi ovde previše volimo prirodu. Jednostavno izađete napolje i radite ovako nešto. Tokom noći je zaista jedan snežni tetreb upao u zamek. Nije im žao životinje. Guro i Kesija to vide pragmatično. Ova ptica je imala divan život i ova zamka je zaista humana. Tetreb u nju uđe i 2 sekunde kasnije je mrtav. To je sasvim drugačije nego, na primer, sa pilićima. Oni žive u malim kavezima, ne dobijaju nikakvu prirodnu hranu i žive samo da bi se od njih dobilo meso. Zato je ovo ovde mnogo bolje. Podstaknute uspehom, sada još žele da ulove i jednu pastrmku. U ovom jezeru bi trebalo da ih ima naročito mnogo. Možda ne izgleda tako, ali mi smo potpuno normalne devojke koje prave gluposti. I... O, Kesija je uhvatila ribu. Guro i Kesija su odrasle u prirodi i sa njom. One nisu neke nežne biljke, ali sledećeg vikenda žele ponovo da idu u dobro zagrejani bioskop.